Direktore, praksa je da tamo gde se nešto radi, razgovaramo ovaj ulica Meša Selimović. Ne znam kad sam bio poslednji put. Vi ste najavili da će se ovo raditi ove godine i evo, radovi su u toku. Tako je, ovo je jedna od ulica koja je ušla u plan i program našeg preduzeća i predviđena je ova investicija budžetom grada. Radovi su krenuli pred možda desetak dana. Ulica je veoma tesna, pa zbog toga radovi idu otežani. Otežano radi se više ručno. Kao što vidite, skinuta je prethodna betonska podloga u većem delu ulice. Urađeni su zemljani radovi, iskop zemlje, urađen je ovaj grubi tampon. Prevršava se dakle, sa tim radovima. Zatim će uslediti postavljanje ivičnjaka sa jedne strane i podizanje šahti na projektovnom kotu i na kraju asfaltiranje asfaltnom masom BNHS 16, debine 6 cm. Vrednost ove investicije je oko 1,7 miliona dinara, odnosno izvođač je firma Gromovi AID.